Vidite, vidite nogama. Fany, Fany. Diraju nogicu od ostoga. Fany. Od ostoga. Još škakljaju. I drugo. Evo ga, nogice rade. I drugo. Evo ga. Ajoj. Možeš, ajde. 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 Fany hoda. Vidiš da se... Evo ga. Viš kako radi s nogama. Da. Samo ih treba malo učuvati sveće. Da, evo ga, ide. Ba da. Ima želju, gleda kako ima želju. Fany, hodaš. Ajde, viš malo, ajde.